great. A to su, kao što vidite, moje grudi. Njima krivo. Oni to možda ne mogu sebi da prirušte. Lijepe grudi, lijepe nokte, znaš, sve to markirano, oni ne mogu sebi da prirušte. I zato je njima krivo. Pa nije. Nije još. Nema potrebe za tim, znači diskrecija zagarantovana što se tiče toga. Simpatična. Kao mačka. Kao mačkica. Kao mačkica. Čak mi stavljaju zubima, stavljaju u zub, stavljaju mi tu u usta, tako umim ribu. Seksi, tako to. Se plaća, nema čaba ništa. Hoćete sigurno? Hoćete, ja nisam škrta. Pozdravljam cijelu familiju, hello, ženu i balu, ovdje se družimo s Vendijem, svi se veselimo, pravimo šove, jedna zajebancija. To je najveći projekat i najveći materijal koji vas je doveo večeras da nastupate ovdje. Gledate upravo moju najveću prekretnicu zapravo u karijeri. Konkretno, evo, 2 prekretnice su ovdje sa nama. Moj dragi, moj najdraži, on je moj plastični hirurg, meni podvrgnuo me je jedno, znači mene niko ranije nije zvao, a posle te minimalne intervencije mene svi zovu, svi me traže, evo konkretno i večeras ovde gazda ove kafane me je pozvao. Poštovani gledaoci, zaista čarobno. Ipak ćemo ovo proveriti od nekog nadležnog.